Posle 5 godina, izgradnjom potpuno nove savremene fabrike za preradu vode na Cerovića brdu, stekli su se uslovi da se u istoj prerađuje voda sa akumulacije Vruci, koja će, kako kažu nadležni, vrlo brzo biti dostupna za piće građanima Užica. Kako bi Užičani ponovo koristili vodu sa Vrutaka, neophodno je sprovesti određene korake i aktivnosti u smislu uzorkovanja prerade vode i zvanične potvrde o ispravnosti. Dakle, mora da se prvo voda proglasi za sanitarno-higijensku upotrebu, a da se onda sa 3 uzastopne dobre analize ona prolazi konačno pijaćom vodom. U tom cilju javno komunalno preduzeće Vodovod će počev od ponedeljka od 00 časova, odnosno u prvim tim jutarnjim časovima proglasiti vodu za higijensko-sanitarne potrebe, a građani će do nedelje 24. do 24 časa u nedelju moći da koriste vodu za piće. I onda će se pristupiti zakonom propisanim analizama koje treba da se sprovedu. Ono što još hoću da kažem, da je posljednjih nekoliko meseci, dakle u drugoj polovini 2018. godine i početkom 2019. godine, kvalitet vode u akumulaciji neobičajno poboljšan. Znači, znatno je poboljšan, što govore rezultati Agencije za zaštitu životne sredine iz Beograda i analize koje radi Zavod za javno zdravlje i javno komunalno preduzeće Vodovod. Poslednje analize sa akumulacije pokazuju da je voda dobro kvaliteta, a prvo uzorkovanje nakon puštanja akumulacije u novu fabriku biće obavljeno u ponedeljak, kaže Duško Ljujić, direktor Užičkog vodovoda. A što se tiče konkretno tih početnih aktivnosti u nedelju veče, sa nama gore na fabrici će biti i projektantski tim koji je projektovao ovu fabriku i koji treba da postavi tehnologiju tu inicijalnu za preradu Vrutaka i bit će izvođači i predstavnici izvođača, tako da mi kao vodovod smo faktički zajedno sa projektantima i izvođačima spremni za sve poslove koji predstoje. Kako je rečeno, građani će vodu na točećim mestima od ponedeljka moći da koriste za sanitarno-higijensku upotrebu, dok će voda za piće biti dostupna na raspoređenim cisternama. Ono će se odvijati na više koloseka. Prvi se tiče snabdevanja građana, za koji je obezbeđeno 20 cisterni i 3 cisterne za područje opštine Čajetina, s obzirom da i oni imaju deo snabdevanja sa akumulacije Vruci, takođe snabdevanje subjekata i ustanova, tu se pre svega misli na predškolske ustanove, škole, dom za stare, učeničke i studentske domove, koji će biti snabdevani putem stacionarnih cisterni i privredni subjekti, znači na teritoriji grada Užica, pre svega oni koji se bave prehrambenom industrijom i oni koji imaju potrebe za svoje objekte za pripremu hrane, tipa valjonica bakra i tako dalje. Znači, sa svima su ostvareni kontakti i treći deo aktivnosti se tiče isporuke flaširane vode. Ona je prvenstveno namenjena opštoj bolnici. Već danas, u toku dana, ćemo isporučiti prve količine, to je nekih 10.000 boca za bolesnike. To su male boce po pola litra. Takođe, na taj način će biti snabdevani dečiji vrtići, dom za stare jednim delom i posebno ugrožene kategorije, s tom razlikom što će se oni preko svojih udruženja obraćati za eventualne zahteve. U toku su poslednje pripreme i kontrola cisterni koje će biti na raspolaganju građanima, a treba napomenuti da se voda iz cisterni takođe uzorkuje i kontroliše. Kako navodi Militarov, za građane će u cisternama biti obezbeđena voda sa Živkovića Vrela, dodajući da tu nema mesta u poređivanju sa situacijom koju smo imali kada je voda sa akumulacije proglašena nezdravom za piće. Ono što je važno znati je prvo i osnovno, znači nema ni jedan element koji bi mogao da pravi paralelu sa situacijom u vodu i 2014. godine. Tada smo imali drugu situaciju. Mi smo imali tada prisustvo algi u pijaćoj vodi i zabranu korišćenja vode za piće od strane Republičke sanitarne inspekcije. Mi sada imamo pijaću vodu, za koju se već duže vreme radi testiranje, došli su rezultati na osnovu kojih mi ulazimo u preduzimanje ovih aktivnosti, ali je pravilnik taj koji kaže da smo mi u obavezi da građanima omogućimo snabdevanje vode iz cisterni, a da se voda sa gradskog voda može koristiti za sve potrebe, izuzev za piće i pripremu hrane. Pokretne, stacionarne i cisterne za dopunu obezbeđene su u dovoljnom broju za snabdevanje kako ustanova, tako i svih drugih građana Užica ispravnom pijaćom vodom. Ukoliko 3 uzastopne analize pokažu da je voda koja se prerađuje u novoj fabrici higijenski i po svim drugim parametrima ispravna, zdrava i bezbedna za piće, Užičani bi već od 20. februara trebali posle 5 godina da kao vodu za piće i drugu upotrebu koriste vodu sa akumulacije Vruci.